Kajaka kanu klub Vojvodina u Novom Sadu u kontinuitetu postoji od 1947. godine, a tokom tog vremena zabeleženi su svetski uspesi kajakaša koji su potekli upravo iz tog kluba, koji je ujedno i jedna od lepših asocijacija na Novi Sad. Kako njihov rad sada funkcioniše, koliko je mladih koji su mu posvećeni od ranog detinjstva i šta je glavna karakteristika tog sporta, to ovog jutra proverava naša Ana Bojević. Ana? Zaista, koliko smo mi sada imali priliku da vidimo, dosta je ovde dece koja su odlučila da svoje slobodno vreme posvete upravo kajaku i da se na različite načine razvijaju upravo kroz taj sport. Šta je suština ovog sporta? Razgovaramo sa Koljom Rapajićem. Dobro jutro, kažite nam, postojite od 1947. godine. Šta znači za jedan klub da ima tako dug istorijat? Pa, dobro, kao prvo znači da je kao sport opstao i znači da je Novi Sad tokom ovih godina uspeo da napravi ozbiljan i perspektivan klub sa dosta takmičara. Eto, sad s ponosom možemo da kažemo da imamo našeg petog olimpijca koji će učestvovati na olimpijadi ove godine, Milicu Starović, a imamo i sada školu kajaka koja broji preko 40 dece, što nikad u istoriji našeg kluba nije bilo do sada. Naglasio bi da mi od 2007. godine smo sagradili novi klub, pre toga je to bilo dosta onako siromašno, sad možemo s ponosom da kažemo da smo jedan od najjačih klubova u Srbiji i po infrastrukturi, i po uslovima, i po broju dece, i po reprezentativcima koji ovde treniraju, čak i o reprezentativcima koji naknadno dolaze da bi trenirali sa nama u našem klubu ovde u Novom Sadu. Trening je upravo u toku. Šta je suština ovog sporta? Jeste, trening je upravo u toku. Ovo što sad vidite iza mene je trening škole kajaka. Po definiciji to je kada deca uče tek da veslaju. Otprilike od 9 do 12 godina mi primamo nove članove, a suština je u stvari generalno kao i kod svakog sporta razvijanje zdravih navika, discipline, sportskog duha, osamostaljivanje i naravno njihov generalni i opšti fizički razvitak, jer protivno onom što mnogi ljudi misle, kajak nisu samo ruke, nego kajak je dosta sveobuhvatan sport koji objedinjuje apsolutno sve motoričke sposobnosti i čija fizička priprema ne obuhvata samo veslanje, već i puno trčanja, vežbi na suvom, raznih atletskih programa. Mogu slobodno reći da se ja trudim da ovde klincima pružim u stvari školu sporta sa osnovama kajaka. Da ih ne bi razvijao dok su mali samo kao profesionalni kajakaši, već i kao fizički sposobni ljudi. A šta je u tom smislu njihova motivacija? Da li oni prepoznaju tu vašu ideju ili je nekome, recimo, upravo Milica Starović motivacija? Šta bi trebalo da bude motivacija nekom ko želi da uživa pored Dunava, da proba da uđe u kajak? Pa, odgovorili ste i na svoje pitanje. Apsolutno motivacija trebuje ta. Detetu treba motivacija da bude uživanje. Znači, unutrašnja motivacija, a to je da dete želi svojevoljno da dolazi na sport ovde i da mu je zabavno. Pritom, naravno, i želja za takmičenjem mora postojati. Ali pogrešno bi bilo reći da deci treba da bude motivacija isključivo uspeh, isključivo ta medalja na takmičenju. Tako da se ja trudim da njima razvijem dobar odnos, to je dobru kombinaciju toga koliko oni trebaju da žele isključivo uspeh, a koliko i dalje trebaju da ostanu motivisani u smislu da im je ovo zabava plus trening, a naravno kada porastu, taj odnos se menja i onda se od njih zahteva više takmičarski, manje zezanja. I da li su prijave trenutno otvorene, kada se ljudi mogu pisati? Jesu, prijave su otvorene. Sada dok im je raspust uvek mogu doći od 8 do 10 ujutro na naš kajakaški klub, tu je on pored štranda, tako da primamo decu od 9 do 12 godina i to je to, već imamo dosta, ali eto, nadamo se čak da će još njih doći. Hvala vam, evo mi imamo priliku da razgovaramo upravo sa jednim od njih, to je Uroš Kartalović. Uroše, kako se tvoja ljubav prema ovom sportu razvija i kako bi ga predstavio? Šta je kajak? Pa predstavio bi ga kao jedan jako zanimljiv sport i koji jednostavno treba da se proba, makar ga ne voleo. Jednostavno još daje jako dobro iskustvo u životu. Šta ti je do sad bilo najteže? Kako izgleda ući prvi put u taj kajak? Pa nije toliko teško, išto teža tehnika kajaka, tehnika veslanja. Kako funkcioniš ta tehnika? Šta si do sad naučio? Pa naučio sam cijelu tehniku od prilike.
Nedavno ste imali jedno takmičenje, možeš li nam reći o čemu je reč i kakav je osjećaj, eto, pozicionirali ste se, bili ste treće mesto. Da, to je bilo drugo kolo mini kajak ligi, bila su dva četvjerca naša iz kajak Vojvodina, jedan četvjerac je zaglavio u travu, drugi je uspio da dođe do drugog, do trećeg mesta. Da li si recimo u tvojoj školi ti među retkima koji trenira kajak, da li se neko zbog tebe recimo motivisao da dođe ovde i da proba? Pa niko se nije motivisao zbog mene, ja sam se bio motivisao zbog mog brata starijeg. Zbog njega sam donekli krenuo da treniram. I da li te interesuje da budeš baš profesionalni kajakaš, da li pratiš sada i olimpijske igre, šta ti je tu interesantno? Da, pratim olimpijske igre, jako mi to zanimljivo. Nekada želim da budem dobar kajakaš. Mi ti to želimo svakako, hvala. Hvala. Evo i ono što smo imali priliku da primetimo jeste da ovde postoje dva psa koja redovno prate ovde decu kada trening počinje, to su Bobby i Jackie, a za njih su mladi kajakaši napravili i posebnu kućicu, odnosno stvorili im dom upravo ovde. Svako koji vi možete, bez obzira trenirali ili ne, doći da vidite o čemu se radi, stvoriti svoj jedinstven utisak kako ovaj sport zapravo izgleda. Studio. Ana, gde su Bobby i Jackie? Su tu negde u okruženju? Pa bili su tu sve vreme, ja sad zbog sunca baš i ne vidim, ali oni su ovde bili odmah na početku treninga. Evo ga, vidjet ćemo ko je ovde, Bobby ili Jackie, vidjet, ne znamo ko je, ali ne to. Da, on, to je Bobby, super. Nisu još uvek ušli u kajak, ali su redovna, stalna podrška. Sjajno, bili su podrška i na ovom snimanju, ovom uključenju, hvala na svim informacijama, na svim korisnim informacijama, vrlo lep sport i... Lepo je trenirati, biti na vodi.